Ja sam, čini mi se, nekoliko puta rekao sa mnogo većim zahtevima budžetskih korisnika nego ranije, sa mnogo većom neizvesnošću, zato što ne znamo koliko će da traje ovaj period sa COVID-om, da li će se on proširiti i na proleće sledeće godine. Kao što svi mi vidimo i zainteresovani smo po tom pitanju, vakcine izgleda neće biti do kraja 2020. Pitanje koliko će biti dostupno u 2021. godini, tako da će to sigurno ostaviti neke posledice na naše prihode. Očekuje se, koliko čujemo od ministarstva financija, od ministra financija, povećanja, blago povećanja zarada u javnom sektoru i za to moramo da obezbedimo sredstva. Moramo da obezbedimo sredstva za kapitalne investicije na koje smo navikli ljudi i naravno i želimo da veliki deo budžeta bude usmeren ka kapitalnim investicijama. Već sada ćemo početi prvu fazu radova na izgradnji otvorenog pivničkog bazena i celog tog kompleksa, što znači da ćemo u naredne dve godine morati najmanje, čak i 3,5 miliona evra da obezbeđujemo za te radove, sa nekim ciljem i projekcijom da već u proleće 2022. godine taj kompleks bude otvoren, da Piroćanci već u junu, julu 2022. godine mogu da se kupaju, da nastavimo radove na uređenju škola, bolnice, puteva, infrastrukture. Nadam se da ćemo do kraja ove godine potpisati i projekat za postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda, da ćemo još raditi na drugim projektima vezani za zaštitu životne sredine. Dakle, mnogo zahteva sa jedne strane, mnogo nepoznanica, a ne veći prihod na budžetskoj strani za 2021. godinu i bit će zaista teško svim onima, počeo od mene, pa do ljudi iz Odeljenja za financije koje rade na budžetu za 2021. godinu, pa do odbornika da to sve shvate i prihvate, ali ja se nadam da ćemo sve uspeti da organizujemo onako u skladu sa našim željima i mogućnostima.